Sada se nakon reči Aleksandrine majke ponovo glasio Huso Dalilin otac, Slovenka Nikolić, majka učesnice zadruge. Aleksandra Nikolić burno je reagovala na komentar Husa Mujića, oca Dalile Dragojević, da će bivšem zetu Dejanu Dragojeviću, koji u vezi sa Aleksandrom, skinuti kapu tek kada bude našao bolju Dalile, a takođe doveo je u pitanje prošlost Nikolićeve, o kojoj se godinama unazad svašta priče pišu medijima. Bože mi oprosti, kaže on, vernik. Ja sam vernik od 9. godine, bavila sam se javnim poslom, ali sam ostala ista, srce i duše mi se nisu promenjali. On daje svoju decu u dom, jednu, drugo, treće, i ti ideš da se klanješ, da se moliš Bogu. Oprosti li to, vernik ne radi. Kada Dalila kaže, moj otac je najbolji na svetu, pa on nikada ne može biti dobar čovek. Ja sam tri posla radila da bi moja Aleksandra imala sve. Ti daješ svoju decu tamo vamo, nećeš da ih priznaš, a govoriš da si dobar čovek i vernik. To je užas. Priča se i za taj plac, uzeo ga od brata. Vernici to ne rade, ja polazim od sebe. Ono što ne želim da meni rade, neću ni ja drugima. Ne znam šta da radim, ja sam da ga tužim. Vidim ja po njegove faci, vidim u njemu mnogo tih loših stvari. Sve mu se vide na licu. Dobar, dobar, ma da, mene moj Bog nikad ni izneveri u nekim stvarima. Treba da ga bude sramota što mi dete dira. Moja Aleksandra ćutala kada su se svađali Dalila i Dejana, on mi dira dete, izjavila je Slovenka tata. Sada se nakon reči Aleksandrine majke za Pink ponovo glasio Huso, Dalilin otac. Ja ne znam gde su njena deca bila, gde je njeno dete bilo od 7. razreda kad je išla tamo gde je išla. Ja njeno dete kao vernik nisam povredio niti joj našu manu. Nisam ja rekao da je ovakva i onakva, ništa loše nisam rekao njenoj ćerki, nego to novine pišu i oni se tamo svađaju. Oni kažu da je bila u Bujanovcu, u Turskoj zatvoru, ja to ne znam, znam kad pročitam. Njenoj ćerki želim sve najbolje, a isto tako i svojoj. Greh je u bilo kojoj veri naći čovjeku manu i rugati se tome. Ja se njoj nisam rugao. Lepa je, zdrava, pametna, daje Bože da bude još pametnija kao i moja, da ne prave budalaštine. Vrišti, svađa se, Dejan to i treba da vidi šta će sutra kad krenu da žive zajedno, da vrišti, da dreće zgrada. Dejan je sad uprskao kada je počeo mene da pljuje, ja to vidim i sve to što je pričao za Dalilinu majku, ona nije takva žena, rekao je Huso.